Posle nekoliko dana priprema terena počelo je pretakanje amonijaka iz cisterne broj 13 iz koje amonijak curio posle ispadanja iz šina 4 vagona kompozicije teretnog voza kod mesta Sopotski Han, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Vladan Vasić. Radovi su kompleksni i iziskuju oprez svih ekipe koja rade na terenu, dodaje Vasić. Pa nekoliko dana su se vršile najosnovnije pripreme, dakle pripreme terena za pristup i cisterni i dizalica, pristupni put, dakle bilo je to dosta komplikovanih radova. Na nezgodnom je terenu, morali smo da isključujemo struju, da izvršimo koordinaciju raznih ekipa i ja mislim da je konačno sve pripremljeno i da je jutros počelo pretakanje te čuvene 13. cisterne, da će tokom dana to biti završeno, a onda bi trebalo da se oporavi pruga i da se ona skloni. Za sutra je već planirano da preostale tri koje su prevrnute na bok da se one podignu i naravno sutra ili najkasnije prekosutra da i one bude uklonjene. Dakle, nadam se da je ovo završna faza uklanjanja cisterni koje su prevrnute. Posle toga verovatno još dan ili dva ide popravka pruge, ali to je već u nadležnosti Ministarstva saobraćaja. Ja očekujem za nekoliko dana, dakle dva do tri dana, da konačno ukinemo i vanrednu situaciju u Pirotu. Vasić kaže da je ograničen pristup mestu radova i da je formirano nekoliko krugova obezbeđenja mesta. Autoput nije u prekidu, na svu sreću, dakle pod kontrolom se radi. Alternativni put je, ograničen je pristup, dakle tu je nekoliko ekipa, dakle i od hitne pomoći do sektora za vanrednu situaciju, čak imamo i komandno štabno vozilo iz koga se kamerama gleda šta se radi na terenu. U nekoliko krugova obezbeđenja je napravljeno, tu je naravno i saobraćajna policija, tu su ljudi iz Azotare Pančevo, tu su ljudi iz Bugarske, tako i iz Bugarske železnice i tu je bugarska ekipa koja komanduje podizanjem tereta, odnosno onom velikom dizalicom koja je preko 250 tona može da podigne teret. Dakle, sve ekipe su na terenu, uz sve mere predostrožnosti. U prekidu je saobraćaj na alternativnom putu ka Sopotu i Temskoj, dok se on odvija nesmetano na autoputu, kao i na alternativnom putu za Staničenje, Vranište, Osmakovo i Belu Palanku.